D'accord. Peut-être si on y pense. Iako sam ono nisam ošto što ti spavala, ne znam kako ću ti izdržati sa Viktorijom, ali vidjet ću. Apartman, bukvalno smo na samoj plaži. Pokazat ću vam room tour kad budemo malo sredili sobu, zašto je sad haos. Ja sam bila na plaži da se malo okupam, sad je otišao David, Viktorija neće da spava, tako da ne znam šta ćemo da radimo, ali upravo je počeo ručak, ja mislim. I ići ćemo sada na ručak, zato što sam mrtva, mrtva gladna. I naočare nosim zašto sam jako bleda, tu sam, da. I zašto mi se razmazala maskara, skinula sam šminku i onda kad sam potopila glavu u more, haos. Tako da, eto, to je to, kratak update, sad ću vam pokazati pogled i to je to za sad. I ovako bi izgledao pogled sa terase, tu nam je odmah plaža, ovde su ostale zgrade, ostali apartmani. Evo mali sneak peek, ovdje ću vam pokazati, ono mi je kao neka dnevna soba, šta ti ja znam. Tu nam je kuhinja, trpezarija koju haosu, frižider, Davidove patike, znači haos, još se nismo raspakovali, ali kad se raspakujemo, sve ću vam pokazati. Bukvalno smo prespavali dan. Sada je 8 sati, idemo na večeru, pa ćemo da prošetamo, treba da kupimo neke stvari koje nam fale. Da. Beka je dobra, malo je bila kenkava, spavalo i se nije mogla da zaspi, a sad je okej, tako da, to je to. Dobro jutro svima, danas je drugi dan na moru, pravo, stvarno. Mi ćemo sada doručkom, pošto Viktorija još uvijek spava, ja sam doma doručak u sobu. Tako da da, pravo sam, sad ću vam pokazati šta. I mislim da ćemo danas ići prvo na bazen, na plažu. I ovako izgleda doručak. Uzela sam dve Coca-Cole, hleb, uzela sam ove kroasane. Ovo je neki paradajz sa kačkavaljem. Ispod imamo još kačkavalja, imamo jaje, imamo neku pečenicu. Tako da idemo sada jedemo, pa vam se javim. A Beka spava ovdje. Sad smo jeli, zaboravila sam da snimam, dobili smo desert.
popili Coca-Colu, David je naručio veliku. Za male ljude veliku Coca-Cola. Beka se probudila čim nam je stigla klopa. Tako da nismo nam jeli veliku. Da. Tako da, sad ćemo da idemo u hotel, pa ćemo posle opet na plažu ili ćemo na bazen, vidjet ćemo. Beko! Ma jo. Ajde kod mame. Gde vam je ono žuto? Evo da, kod mame. Ovo je ladno. Okreći je, slobodno, okreći je. Kokice, kokice. Prvi se kokice. Nemamo ulje. Bez ulja. Viktorija, ti si asistent. Na najnovijem šporetu. Kuće. Mare, Olympus. Easy. Tu je i... Easy, gdje smo išli do Easy? Easy i ovo je šport. Da, ovo je Easy, ovo je sve Easy. Easy, Easy, tajni agent, Easy. Evo ga. Oh. Jel kreći? E, Viktor i smo kupili nešto mnogo slatko, i sad ćemo zajedno da otvorimo da vam... Da vam pokažem to, neću moći jednom rukom. Moći ću. Sad ću da otvorim pa ću da vam... Pokažem. Uzeli smo i ovaj presladak komplet, ovaj šorc i ovu majicu. Viktorija, šta radi tata? Sa ljubljoške. Iz kraja. Pa se se topio.